sad ljudi, moje Impe i Šone moraju da naprave koga, koga Impe govori? Mesija! Pa tako, Messi ide, Messi, a ko je napisao tu ideju na tvom videu? Naš, na tvom videu. Uglješa napisao, ko veliki znači, pozdrav za Uglješ. Tako je, lajkujte ovaj video, znači nemojte se zezat, logično i slobodno predlažite dole u komentarima šta još da gradimo i pravimo. Vidjeli ste da ste kod Impeta dobro podržali onaj video kad je Impe pravio Ronalda, e pa sad pravimo Messija. Impe, halo! Pa gdje ćeš do... Pa što ćeš tamo? Pa do... Eto vid privatnost ne mogu da imam... A to ti kenjaš majmune je... A budale ljudi moji, slušaj Impe, slušaj. Znači ovako buraz, dođi ovdje, dođi ovdje. Znači lajkujte video, ajmo jedno 4 lajka jer 5 neće bit. Znači ovaj, uglavnom, uzmi sad odmah materijale koji su ti potrebni. Odmah pripremi. Odmah? Pripremi, odmah. Pa što sad odmah? Ne znam, znači buraz, čisto rida rad. Ne, pusti me. Hej Siri. Aj dobro, ništa. Prvo ti Siri aktiviraj, pa mi krećemo. Ljudi, držte mi fike da popijetim. Na ti obavezno cijente dole građevno od 1 do 10. Hajde Siri. Hej Siri. Please start a timer of 15 minutes. Joj, počinje ludilo, uludilo u bezbroj ludila, ako nas razumije. Šone, krenulo, smanjeno mi je, pa zato nije ništa rekao. Pa, pojačaj sljedeći put, međete jedan me... E, koliko 15 minuta? Slušaj Impe, ja ću Messija pravit u dresu Argentine. Eto, da znaš. Nemoj da skopiru, znači ja sam rekao name. U dresu Argentine? Da. Da, tako je. Pa šta sad ja ne mogu, jel? Pa, gradi u Barcelona ti, razumije, one se razumije. Pust me, druže. A budale, čeka, ljudi moji, dobro, znači šta sam uzdok sam? Pust me da ga gradim kako ja, hoću da me nervirati. Impe, halo. Ja? Slušaj me. Jesti. Vamo gledaj, halo, evo me nazi, nemoj da... Nemoj me nervira, pa morao sam malo zida tu napravit, evo sve u redu. A šta je u redu? Dobro. Eto vidiš. Ne, slušaj ovo, mogu raditi fazona ovdje, ako proviriš ja ću vidjeti da znaš. E sad ljudi, idemo, stvarno moram se fokusirati, znači previše sam vremena izgubio. Treba mi, joj šta meni treba Impe? Joj od čega da ga gradim? Treba mene pitati. Sani, prošli put kad smo gradili kod tebe one igrače, kod mene igrač bio na nogama, tako da ovaj put bi mogu nešto da promijenim. Znači ti pa možda ljudi moji da sjedi, a šta vi kažete? Ma kako god. Probat ćemo, čekaj kako god ja hoću. Znači, ajde uzit ćemo prvo ovo, pa da vidimo, što je bilo? Pa šta gledaš? Impe, prošlo je predugo vremena, ništa nismo uradili. Znači, nemoj, molim te to uradili. Pa što se ostavio staklo? Pa ja malo prije još to ostavio. Čekaj ovako, znači idemo ljudi, moj prvo ovaj fazon, znači ovo nek mi budu kao noge. Dobro. Znači ovo su kao noge, što sam ovdje? Aj ne, vezi, malo ćemo kao ovako da miksamo ove blokove. Znači, čisto reda radi. Ovdje, dobro, ovo sam napravio i gotovo, šalim se. Nisam ljudi moji ni počeo. Završuju ja. Mogu li vid? Ne možeš baš, ali... Aha, provjerio sam, ništa nisam napravio, tek počeo i ti, super, odlično. E sad, ljudi, znači, pazite, sad moram se ozbiljiti bez zezanja, znači, ide ozbiljnost level max, znači, ovo su noge, dobro, i ja, u stvar, znate šta, ovdje ćemo odmah ovako da napravimo, znači, moramo prvo to... Pa ćemo onda, znači, kako ćemo onda, Rocky, kako ćemo onda, ništa, idemo ovaj fazon. Ovo, bit će ovo teško, mogu ja te reći, nemam neku ideju za Messija. Ništa se ne skiraj, ništa se ne skiraj, pa ja idem kako znam, znači, neću ići kako ne znam, razumiješ, znači, to je to. Uglavnom, znači, ovo je sad Black Concrete, ali ubacivat ću vunu, čisto da malo tekstura kao bude drugačija ovako na nekim dijelovima. Evo, tu, na primjer, pa tu, na primjer, pa onda ovdje po čošku. Pa tu, ma dobro, može ovo, može ovo. Nadam se, će ovaj Messi da izgleda fantastikost. Može ovo, ljudi moji, nije loše, a nije ni Porsche, odlično. Znači, ovu sam uradio, e sad idemo, znači, dalje, idemo dalje. Šta sad da radim? A, buraz, nemoj me ništa pitati, 1, 2, 3, 4, znači, možda, kod mene će opet Impe biti na fazu manji karikaturci, ali ovaj put... Ne mogu ništa višiš veće napraviti, ovo ne znam šta ću. Pa to ti ja govorim, brate moj, znači mi smo uzmi okreni najebaus. Upravo tu. Pa ja morao sam ljudi moji reći šta je tu je. Lajkujte ovaj video ukoliko niste, jer pa da, ovaj video to i zaslužuje, jel tako Rocky, tako je. Ljudi, znači pazite, već ima te neke osnovne boje da bi bio Messi, razumiješ? Da li je Messi još uvijek nije? Ja ću napraviti Super Mare, izgleda. Dobro si rekao, dobro si rekao. Pa vidim ja mene na nekog podsjećaj, joj Uglješa, brate šta si ti nama napisao? Jesi ti nama valjao ljudino?
Jesi ti nama, jesi tačno nam je u gljenicu. Znači, pa Roki, vidi ovo šta ja napravim. Pa nemoj ovo rad, molim te. Znači, dajte ljudi slobodno još nekih malo jačih, boljih ideja. Dajte nešto. Mi smo tu da gradimo i pravimo. E sad, da li će to da valja, na vama je da ocijenite. Ali mi ćemo da se potrudimo. Dobro, znači, evo ga. Messi sjedi. Ja se trudim. Impe. Sjedi. Sjedi. A i tvoj. Šta ba, ne, vidio sam kod tebe tamo da skrinu napraviš kao da stoji, tako da lagano, idemo dalje ljudi moji. Jo, 10 minuta pa ti gledaj. Šta bolam 10 minuta? Jo. Halo, nemoj trulovat, molim. Nemoj trulovat života ti. Dobro, ovako ćemo mu ruke, znači da napravimo. Šta bolam 10 minuta, gdje će biti 10 minuta čovječe, pa nema dvije kako smo počeli, razumijem. Ozbiljno ti kažem što ne. Ozbiljno, brate. Boga mi. Ljudi, braćo, problemi u najavi, ali nema veze. Dobro, znači za sad ovo izgleda kako izgleda. Ovdje ćemo, ajde onda ovako da postavimo, čisto da ima kao tih još nekih crnih detalja, ovo ono. E sad mi treba mi terakota, Roki. Terakota, zašto iz kojeg razloga? Pa ja nemoj čuj, nema te nogom u glavu, udari međete. Dobro, znači tu ovako. Ovako, možda, može ovo ljudi, što da ne. Možda sad ruke prevelike, Roki, slušaj. Ovaj Messi je se penzioncu, sam ti još ne znaš, razumiješ? Šta je se? Mislim, već je se penzioncu, u penziji, razumiješ, zato i sjedi, zato je malo i se udeblju. Ali ne vezi. Već znači penzija, gotovo. Pa penzija, gotovo, Roki, sad mi treba, znači, joj. Stani, Impe. Jel ovaj Messi sad ima bradu? Mislim, jaj pa ima bradu, pa logično da ima. Šta ja znam? Pa Buraz, nemoj šta ti znaš, ja sad znači moram napraviti Messija s bradom, pa što to? Pa što to, zbog čega to? Znači ništa, idemo ovako ljudi. Jo, ali ti mene nekad nerviraš. Što je bolom, pa ja ne mogu progovoriti u svom videu ljudi, moji deo, recite mu, molim vas, znači, to što ste morati nogu ungla udart. Dobro, da vidimo ovo kako izgleda. Ne izgleda. Messi, daj. Ne izgleda, ali dobro. Šta je bilo? Nemoj krizirat. Nemoj krizirat, sve je u redu. Petak je u subotu, znaš kako kažu. Dobro, ovo ćemo ovako. Dobro, glava, okej, hajde da kažemo, nije loše. Ovo ćemo ovako. E sad bi tu trebalo da dođu, znači, prvo ovo mora doći, znači neki malo tamniji blok. Dobro, čisto da ima kao ta nijansa, razumijete, kroz bradu mu se vidi brada. Molim, ne znam što pričam, ali ne vezi. Broj, dobro, ajba, pusti brojeve, pa pusti, nećemo u brojeve, ba Impe, šta ti je, šta će ti broj? Znači, nećemo, a? Ma ne, pa može, a i ne mora, razumijem, može, a i ne mora, ljudi moji, tako je. Aha. Ajmo sad ovo, šta de ti udar ruka ovim mikrofonom, ba? Izvinjam se. Ma nema veze, ma nema problema, ljudi moji. Znači, lagano, dobro, oči, super, oči su napravljene, idemo dalje, znači, ovo mu je sad, razumiješ, ovdje, ma nema, to je to, Roki. Znači, Impe, iskreno, šta radiš ti? Šuti, moram da se malo sjedim lijepo, e tako. Moraš da se malo sjediš, aha, dobro. Dobro, ništa, prvo ćemo ljudi ovako u glavu da mu napravimo komplet, u stvari ja sam budalama. Pa daj odmah da se kosa napravi, razumijem. Kad sam već tu, što da ne, znači da ne popravljam na dva aptovo sve. Jo, nadam se iskreno, mislim, pazite, liči na Messija definitivno, a? Ma da. Ma kako ne liči. Dobro. Znaš kako kažu, Impe, od koga je dobro je, za koga je još bolje je, jel tako, šta, tako je. Za koga je, za tvoje, za ljude koji gledaju. Pa ja međete jedan međetski, pa tako, i za nas, Impe, pa ovo je u našem svijetu, razumijem. Znači, moramo mi ovo... Dobro, ovo smo uradili, e sad znači ovaj Roki, da li ovdje ćemo ovako još malo kao da ubacimo, čisto da ima kao tu neku teksturu. Dobro, to je to, sad je već dosta bolje. Opa, ovako. Joj, Impe, ja sam blizu da završim, buraz. Ali imam još, moram okolo neke stvari riješiti, još sam tu nešto zamislio ljudi, tako da nuske Riki. Znači, umes je sad malo veća kosa, tako da ono, bože moj. Koliko? 6,5. Mhm, dobro. 6,5, pa ti dobro gledaj. Ovdje ćemo ovako možda. Možda i ne. Možda i ne, ljudi moji. Čekaj. Ovaj fazon. Joj, malo mi je kosa rizičnija, ali ne vezi. Rećemo da je Messija petarda udarila. I to je to. Ma ništa, sve u redu.
Malo petarda mu eksplodirala na glavi i gotovo. Pa sa, Impe, ja sad ne znam, u njeg je duža kosa malo, jel da? Ja sam broj stavio. Broj si stavio. Aha. Smijem vid, smijem vid. Ne, ne smiješ vid, maksimum. Aj, burad, burad. Neću ja broje, baba im. Ne mogu ja broj stavljati. Dobro je ovo. E, sad idemo, znači, ljudi, fali jedna veoma bitna stvar. A to je, na primjer, ovdje. Treba imati onu, kao razumijete. Znate ono, eto. To je to, odlično. Ovo sam uralo. E, pa stvarno izgleda dobro. Mislim, ljudi, nije sad najsjajnije, ali realno nije ni loše. Nije ni loše, tako da idemo dalje. Sad, znači, šta sam ja zamislio? Idemo, go da napravimo. E, to će biti mali problem. Kao Messi sjedi u golu, razumiješ? Aha. Da vidim samo ovdje koliko ima razmjera. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uhuhu, da li ću ja imati ovdje prostora? 1, 3, 4, 5, 6. Pa dobro, ajde, hoću. Ovo, kako ste hoću, ljudi. Dobro je. Znači, tu će da dođe ovako, kao idemo veliki go da napravimo. Joj, ali go neće lići ni našta, ali ne veze. Ne, sad mislim da napravim mali go, ljudi. Razumijete? Znači šta je tu je, moramo, ma napravit ćemo mu ovako malo iznad glave, dobro, tik, tik, aj, tik iznad glave što se kaže. Pa sad ovamo, ja. Dobro, i evo bravo što ne opulaj ti, nek sam ja opulo borat, pa ja sve opula ispula, joo ljudi. Jel. Obavezno, obavezno lajkujte video, znači ovo morate podržati jednim velikim lajkom. Dobro, e sad idemo znači ovako, dobar. Pa ćemo onda one mreže da dodamo, ljudi. Sami da ja ovo ocijenim otprilike kako je šta. Joj, gola. Prije će biti da će njeg srušt, ali ne veze. Vidite. Znači, trebao sam još malo ovamo veći. Sam se da mi neke detalje da riješim, znaš. Ja. Pa ćemo mi vidjeti. Ja, možno. Pa ćemo vidjeti šta i kako. Ja. Da li će uspjeti, da li neće, ne znam. Dobro, ljudi moj, pa... Ali hajde. Nije dobro. Čekaj, jel dobro? Nije dobro, offlo sam ili nisam offlo, ajde da vidimo. Mislim da sam offlo za jedan blok, ne veze. Ma gotovo, ja sam sad već zbunio Rocky. Jel? Nisam offlo, dobro. Joj, kako sad napravim go, brate moj. Mislim, napravio sam ja, ljudi moji, ovu, ali razumijete, sad mogu uzeti sam kao web i kao ubacit ovdje i gotovo. Ne znam na što to da liči, ali ajde. Nemoj da sme, slušaj, ajde da se dogovorimo, nemoj da sme prozivio za ovaj gol što pravim ovako. Dobro, što? Što, zato što je dobar, razumiješ? Aha. Nemoj džaba, da se svađamo tu, odmah da najavim. Budeš ti šta, ljudi, lajkujte video, braćo. Znači, ajde da vidimo ovo, op, dobro, jedna strana gotova. Idemo sad ovo, ustrijeo koliko bi bilo lakše da imamo sekrit, brate. Halo, sekirica, men ovdje sve riješi. Šta će sekirica? Pa sam da postavim ovaj kaveb, neću, kad nisam do sad... Slobodno. Neću, ne bi... Slobodno. Ma neću. Joj, prije da hoću. Buraz, znaš koliki je go? Kad te dajem bolan, kad se nudi šansa koristi. A to ti koristiš, jel? Ne, koristim, ozbiljno, nisam bogan. Eto, dobro. Dobro, ljudi. Znači, bilo bi sad logičnije da ova mreža ide, razumijete, malo valovito. Da ne ide sve ovako idealno ravno, ali ne vezi. Nadam se da me neko skonto barem što sam htio da kažem. Niko nije skonto, odlično. Ovo, dobro. I pod... Ti ću ja im. Koliko imamo vremena? Imamo još 2,5 minuta. Au! Nemoj lagat. Ništa, idemo ljudi, žurba je sve. Dobro, možemo sebi dodati uvijek minut. Mi svaki put dodamo sebi minut. Opet! A? Nećeš, valjda. Jesi rekao opet, prekinuo si mi nešto. Ja, pa rekao nećeš valjda opet. Ovdje ovo neko minut, dva, tri, razumiješ šta ima veze, ali neću. Mislim da neće biti potrebe. Hop. Pa meni Impe najviše go oduzma vremena. Ja sam prije kip napravio, ne go. A fazom go ni našta ne liči. Nego je velik go, pa onda postavljamo onaj kao web, znaš kao. Ja. Vidi, dobro, ovo nije loše. Joj, mogu bi, imam još jednu ideju, znači, to kad bi stigao, to bilo bomba. Dobro, ljudi, ova strana gotova, ništa, obućemo na brzinu. Nije ono teško ovo postavljati, ali nije ni lagano. Vidite, bravo. Bravo, gdje sam zeznuo. Jel moguće da sam ovdje postavio KB? Dobro. Znači, još minuta i 25. Dobar, Rocky, ajmo, gore, pa lakše mi ovako da sam išao. Op, dobro.
Odlično, ljudi, vi napišite dole u komentarima ako ste vi ikad pravili ovaj koji futbalijera u Minecraftu, koji ekip. E, baš to, ja napišite, znam. I koji vam je, koji vam je najdražiji futbalijer, eto pitanje. Pa to je to. Koji eto, je eto, to, e, to ću zapravo na početku videa odmah ubacit, razumijem. Ja. Jo, imam i ovdje ovo. Dobro, ajde ovo ćemo ovako. Hop. Hop, dobar. To je to. Čekaj, nemoj me prepada. Jel zvonilo? Nije još. Koliko još? Ma još 40 sekundi. To je to, bože. Ma to, bože, stiže ljudi. Dobro, i stan sad. Ajde još ćemo ovo da ubacimo. Hop. Jes da sad bi trebalo ovo da bude, razumijete, ali ne vezi. Znači, terakota. Još 19, aj daćeš mi još 10 sekundi. Oću. Ma ja moramo mi, treba i mene, razumiješ, zato ti kažem. Ja. Dobro, ljudi, iskreno nije loše. Zapravo meni ne treba. Nije loše, čekaj, brat. Sad kad si rekao, nemoj mi sad, razumiješ. A? Moj preja. Ozbiljno. Eto ga. Evo ljudi, ja sam i travu vam iza dodao, čisto mi da radi ono malo onako da se ubaci. Ovaj moj je preja. I ajde ubacit ćemo još i ovo. Mogu li prodim tvog? Čekaj. Možeš, ali sam se sačka. Čisto za ukras da ima tu nešto još. Šta je, stvarno dobro? Ma preja. Dobro, da vidim. E, od vam, ja sam, ajde. Ajde, borat. Ooooo, ti njega! Nije loše! Nisam bez držanja, bro. Jedva sam stigao, ali nije loše. Gle, Mesija, druže! Gledaj, lopta! Dobro, buraz. E, Impe. To sam ja pravio njegovu glavu, gledao tvoju, razumiješ? Našao sam jednu grešku. Kako gre? Ajde, vidim, ajde! Plava, bijela. Znači, bijela mora biti ovdje plava, Impe, ali bora, a što moraš sve, ej, moram se ovako izraziti, što ti moraš ustrat? Nepar, brate, nepar moram. Čuješ šta te ja pitam, bo, što ti moraš sve ustrat? Šta fali, ljudi? Ja našao grešku. Ma kakva greška, ne prdi tu. Čekaj, odkad je Messi golman, to me ne znam. A nisi puraz, po penziji. Što ga nisi okrenuo da šuta prema golu, a ne da brani? Slušaj, dobro je, ovo ja razumijem, sam malo ti to reda radi, znači. Iskreno, nije loše. Ajde da vidimo. Ljudi. Šta s tim pa napravi? Halo? Da li si ti drogira? Otkud tebi ova glava ovo? Pa ti... Vidi ovo, on dodo... Gledaj, logo ima u Argentine. Šta je ovo, kakav je ovo glava pa? Šta je to lopti dobro? Otkud ti lopta? Kako si uzdao ovu glavu? Impe, ti si to. Gledaj, ovo si prešao igricu. Jel ne? Ovo za 10... Ja sam pobjedio ljudi. Ne, ti si pobjedio, ja ti kažem. Kaka je ovo glava? Ovo bi... Gledači još one vrati. A dem sad reci koji je stvarno futbalijer u dresu, znači Mesija. Mesi, pa viš mu brade. Iš kose. Aha, dobro, ne, šta je jaka i kosa, malo glava mu onako. Pa to je to. Ti isprešao igricu. Ne, jaska, slušaj. Buraz, ali vidi odavde, stvarno dobro izgleda i moje i tvoje, brate. E, brate, vidku da smo mjerili da ćemo nastavimo na isto mjesto. Jel, majke. Buraz, mi smo doktori. Ljudi, pocijete koji vam je Messi jati. Impetov je luđi, definitivno. Znači, kod mene ono klaskica, razumijete? Mislim, karikature su jedan i drugi, tako da u suštini dobra stvar. Ništa, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, posjetite Impeta, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, poj!